Emilija Puzović i Jana Đorđević, učenice prvog i drugog razreda odseka klavira muzičke škole Miodrag Vasiljević u Boru, u klasi nastavnice Maje Rodić, osvojile su na osmom otvorenom takmičenju učenika osnovnih muzičkih škola Stanislav Pjenički u Beogradu u disciplini klavir, svaka u svom razredu, prvo mesto. Obema učenicama ovo je bilo prvo muzičko takmičenje. Ja sam prvi razred muzičke škole i ovo mi je bilo prvo takmičenje i mnogo sam srećna jer sam osvojila prvu nagradu, a imala sam veliku podršku od moje škole Vukadžić u Boru, od mojih roditelja, moje porodice i posebno od moje nastavnice Maje Rodić. Ponosna sam na sebe, nisam očekivala da će da budem prvo mesto, ali... Tu je bila podrška i od mojih drugara iz odeljenja, iz osnovne škole 3. oktobar Bor, iz muzičke škole i tu podržali su mi i roditelji i nastavnica i... Jesi zadovoljna sada? Pa da, jesam. Osim iz klavira, takmičenje je organizovano i u disciplinama violina, violončelo, solfeđo i solo pevanje. S obzirom da je konkurencija bila jaka, uspeh je utoliko značajniji. Konkurencija, mogu da vam kažem, je jaka, zato što su to programi koji su uglavnom višeg ranga u odnosu na razrede koje u većini slučajeva imamo, odnosno program koji je propisan zakonom. E sada, da bi se oni takmičili, neka deca koja više mogu da pruže, naravno nastavnici daju jače programe, te zbog toga je ovo takmičenje i, znači, jako i one su stvarno, mislim, odgovorile zahtevima. I Emilija i Janja su odlični đaci, a dobre rezultate ostvarile su i na drugim takmičenjima iz redovnih školskih predmeta. Janja je i uspešan sportista. Puno znači uspeh ove dve učenice. Ovim putem bih se zahvalila njima na saradnji, na strpljenju, na ljubavi koju su uložili u sviranju na klaviru, znači i poslušnosti u radu. Zahvalila bi se roditeljima koji su takođe bili istrajni i bili su nam veoma velika podrška u radu, kao i školi koja obezbeđuje dobre uslove za rad učenika. I zahvalila bi se takođe sponzorima iz RBB-a koji su učinili da se deca osjećaju prijatno na ovom takmičenju. Obe devojčice, kako kaže nastavnica Maja Rodić, uskoro očekuju novi nastupi. Emiliju međunarodno takmičenje mladih pijanista u Nišu od 10. do 16. aprila, a Janji krajem sledećeg meseca predstoji regionalno takmičenje klavirista u Zaječaru.